Danas je veliki dan za privredu Srbije, danas je veliki dan za sve naše građane. Potpisali smo jedan fantastičan sporazum, sporazum koji će otvoriti perspektive o kojima nismo mogli ni da sanjamo. On je važan pre svega za naše poljoprivrednike, za naše domaćine. Kada sporazum stupi na snagu, mi se nadamo i pre juna, svi proizvođači jabuka, breskvi, lubenica, kornišona, kukuruza šećerca, velikog broja proizvode pre svega od voća moći će da izvoze na ovo tržište bez carina. Naravno, ne radi se samo o poljoprivrednim proizvodima, naša industrija je značajno porasla prethodnih godina, omogućili smo bezcarinski izvoz i za veliki broj proizvoda, mašinske industrije, velikog broja proizvoda od gvožđa, čelika, farmaceutsku industriju, industriju ulepšavanja, zaista veliki broj proizvoda i ako mogu da se poslužim rečnikom poslovnog sveta, osvojili smo jedno novo tržište. I to ne bilo koje tržište, najveće tržište na svetu. Kinesko tržište, 1.400.000.000 stanovnika, tržište koje značajno raste poslednjih godina i ovde plate rastu, kompanije se otvaraju. Mnogo smo investirali prethodnih godina, stalno pričamo o prugama, o putevima, predsednik je pomenuo i bolnice i škole, ali ono što za mene ostavlja najveći utisak, to su te fabrike, to je više posla, to je više ljudi koji se zapošljava, veće plate, veće penzije. Ovaj sporazum će omogućiti da se sve ove šanse ne udvostruče, nego petostruče, da imamo još više investitora. I volio bih i da apelujem iz ove pozicije, da apelujem na naše poslovne ljude, da prepoznaju ovu šansu, da oni investiraju, da oni budu ti koji će plasirati proizvode na ovo tržište, jer ja već vidim veliku zainteresovanost kineskih investitora. Kao što je predsednik rekao, kineski investitori su prošle godine bili najvažniji u našoj zemlji. Jedna Kina je investirala praktično koliko i cela Evropska unija. Mi smo pre 10 godina imali 2012. godine tačnije izvoz iz Srbije u Kinu od 6 miliona evra. 2013. 9 miliona evra. 2014. 14 miliona evra. 2022. 1.300.000.000 evra. To govori o našoj privredi, to govori o jačanju naših ekonomskih veza i važno je da naši poslovni ljudi, da naša ekonomska i privredna elita to prepozna, da zajednički gradimo ovo što smo sada postavili, da ovaj sporazum o slobodnoj trgovini zaista bude jedan novi zamajac. Ovo je bez ikakve sumnje istorijski sporazum. Jedna šansa koja je neverovatna. Moramo da je prepoznamo, moramo da omogućimo da izvoz iz Srbije pređe iznos od 2 milijardi evra, da još bolje kompanije budu prisutne u našoj zemlji, u Srbiji,